Krastavac. Povrće, biljka, raste u vrtu. Sadimo ga, okopavamo zemlju, zaljevamo, zelene boje, dugačak. Radimo salatu od vrhnja i posolimo, ako neko više voli slan. Ko želi, može i pošećeriti, nemam ništa protiv. Stavljamo ga u razna jela, vole ga vegetarijanci. Krastavac. Krastavac, svaštavac, u rasadniku, zasadniku, koliko još? Nisam ni krenuo. Koliko? Još 10 sekundi. Još 10 sekundi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Krastavac je najbolji na svijetu. Jel dovoljno? Volim jest krastavce, to je onako zeleno duguljasto, ima velikih i malih, rastu iznad zemlje. Zelene boje su, volim jest krastavce. Šta da vam kažem još, ima i GMO krastavac, on je onako malo veći. Kisel je onako, počneš ga jesti, ljeti je dobar za jest, rashladite. Ne jedem ga sa soli kao što je pribilo ono s račicom. Krastavac. Moj najbolji prijatelj krastavac. Morski krastavac. Šta, ima i morski krastavac, je. Ali oni se ne jedu, oni su morski. Oni rastu u vodi morskoj. Koliko sekundi... Pa o krastavcu znam puno, mogu biti svježi, mogu biti kiseli, mogu biti pokvareni, mogu biti zeleni, mali, veliki. Krastavci su ono jelo koje svakodnevno konzumiramo, pa onaj tko voli. Možemo ih naći u francuskoj salati, postoji ona sezona trulih krastavaca, to je neki politički pojam. Dakle, krastavci su nešto bez čega mi kao ljudi ne možemo. Još. I ne možemo opet. I nikako ne možemo bez krastavaca. Krastavci su nešto fantastično. I prošla minuta nije. Krastavci su nešto jako, jako fino. Predlažem svima da jedu krastavce. Krastavci su vrlo hranjivi, zdravi. Primjer, Rusi jedu krastavce i piju votku. Ne raditi kod kuće. 48 sekundi 50. Dakle, krastavci su... Nemam ideje više. Krastavci. Ne znam. Krastavci. Eto. Bilo bi to sve za večeras. Uživajte, jedite krastavce. To bi bilo sve od nas za večeras. Do sutra, puno pozdrava od video radionice.